Poštovani gledalci, dobroveče. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Turizam Novi početak. Naša ekipa je odlučila da ovu godinu započne radno putujući po Srbiji. Danas smo u Vojvodini, tačnije u turističkom biseru koji je nažalost u senci industrije. A reč je o Inđiji. Moji večerašnji sagovornici otkriće nam šta je to zapravo što trebamo da vidimo kada dođemo u Inđiju. A razgovaram sa gospođom Natašom Pavlović, direktorkom turističke organizacije Vojvodine i gospodinom Milanom Bogojevićem, direktorom turističke organizacije Inđije. Dobroveče i dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Pre svega, hvala što ste nas ovako lepo ugostili. Sjajni ste domaćini. I svaki drugi put. Evo, gospodine Bogojeviću, vi ste odnedavno direktor turističke organizacije Inđije. Verujem da je to bio jedan ozbiljan izazov prihvatiti takav poziv, ali šta vas je to motivisalo da upravo dođete i budete direktor jedne turističke organizacije? Nekako za Inđiju kažu da je industrijski centar, turizam je uvek nekako na onoj drugoj strani. Pa ja sam najbolji sagovornik za vašu emisiju Turizam Novi početak. Eto, za mene je Turizam Novi početak. Pošto sam ja poslednjih 10 godina radio u oblasti kulture, oblasti marketinga, 3 zadnje godine sam sarađivao sa lokalnom ovde samoupravom, sa predsednikom Vladimirom Gakom oko raznih izložbi. Moram spomenuti, recimo, spomenik Miluke Savić, gde je postament moje delo i tako. Imali smo niz što promocije mojih knjiga, što mojih prijatelja. I onda smo negde došli i našli se da bi pravo mesto za mene bilo ovde u Inđiji. Inđija, kako ste rekli, lepo u uvodu je turistički zaista biser i Vojvodine i Srbije u senci industrije. Rekli ste, nažalost, to izbacimo. Ne treba, nažalost. Na sreću svih građana opštine Inđije, ona je zaista industrijski jedna od najrazvijenijih opština u Srbiji. Sa druge strane, jeste, to pravi problem turizmu i kada stavite u jednu rečenicu Inđiju i turizam, verovatno svaki sagovornik pogleda začuđeno i kaže da šta je Inđija, šta ima da se vidi u Inđiji. Sad, za moje kratko vreme, jel je od kako sam na poziciji direktora, shvatio sam da su dva razloga za to. Prvi razlog je što uglavnom ljudi ne znaju da opštine Inđija pripadaju Stari Slankamen, Čortanovci, Beška, pa ima Radik, koji ne samo da imaju turistički potencijal, nego imaju ozbiljnu turističku ponudu. A određeni deo ljudi zaista to smatra, kada se kaže Inđija, da je to samo industrija. Šta ima sve da se vidi u Inđiji? Nemojte sada da odgovorite na sva pitanja. Ima svašta, ali pretpostavljam da ćemo tokom emisije prolaziti kroz te neke teme. Uglavnom, ja sam to sve video kada sam se dogovarao i razgovarao sa predsednikom Gakom i smatrao sam da je to lep izazov, posebno sa infrastrukturnim turističkim projektima koji su onako jedni od najvećih u Srbiji koji se radi. Jedan deo ćemo završiti ove godine, otvoriti ih na leto i mislim postati ovako jedna turistička celokupna atrakcija, ne samo sa tim Kelskim selom o kojem ćemo pričati, nego čitava Inđija će postati turistička atrakcija. Kasnije ćemo sve to pričati o čemu ste upravo nagovestili. Gospođo Pavlović, 2020. godina je za nama, ne ponovila se, verujem da isto to mislite, ali verujem da je donela i nešto novo i neke nove izazove i kada je u pitanju turistička organizacija Vojvodine, a i generalno cela Srbija. Tako je, godine iza nas, mislim da nas je pre svega mnogo tome naučila. Turistička organizacija Vojvodine godinama unazad, tačnije 5-6 godina unazad, radi promocije koje su namenjene pre svega domaćim turisti. Ono što smo mi se svi uverili prethodne godine, to je da je svakako domaći turista podjednako važan koliko i strani turista, koliko i turista sa dalekih tržišta i upravo je rad turističke organizacije Vojvodine i svih lokalnih turističkih organizacija koje sa nama sarađuju došao do izražaja kroz prethodnu godinu. Dakle, 4 godine unazad radili smo promoture namenjene pre svega domaćim medijima, gde smo napravili tematske promotivne ture i upravo u toku letnje kampanje koje smo započeli tokom letnjih meseci, koja se zvala Odmor na vojvođanski način i nastavila se tokom jesenjih meseci,
je nas uverila da nastavimo dalje i upravo da idemo u pravcu kada je to nemoguće fizički uraditi i pozvati sve medije koji prvi prenose sliku o nekoj destinaciji kao što vi to sad radite i kao što uvek verno oslikate praktično sve krajeve Srbije. Isto tako smo i mi u toku letnjih meseci marljivo i vredno radili. U okviru letnjih meseci je tu svakako bio biser vojvođanskog turizma Inđija, koji osim ovoga što je Milan naveo, ima mnogo toga da ponudi i zabeleženi su značajni statistički rezultati, a isto tako kada pričamo o digitalnom marketingu, web sajt turističke organizacije Vojvodine, isto tako kampanje putem Facebooka i Instagrama su došle do izražaja i mi smo recimo od aprila meseca do nekog avgusta meseca, sada pričamo o ovom kao periodu kada smo se posvetili intenzivno tome, imali porast posetilaca i pratilaca na našim društvenim mrežama preko 6 do 7 hiljada. Jel možemo kratko da napravimo rezime nekih podataka? Svetska turistička organizacija je izašla sa raznim scenarijima i sa raznim podacima. Negde najpesimističniji scenario jeste da će se turizam vratiti na turistički promet, odnosno turistički rast iz 2019. tek 2024. godine. Koliko je to možda i za Vojvodinu izvestan scenario ili generalno da li vi ćete raditi nešto drugačije kako bi što pre podigli turistički promet uz pomoć, odnosno u saradnji sa lokalnim turističkim organizacijama? Tako je, Svetska turistička organizacija je inače prošlu godinu proglasila za godinu seoskog turizma. I mi smo upravo u tome videli šansu, međutim, izdešavalo se ovo što se izdešavalo, dakle, globalno je turizam pogodila pandemija COVID-19, ali ja moram da kažem, kada pričamo o zvaničnim statističkim podacima, da oni zapravo nisu, kada pričamo i o Srbiji i kada pričamo i o delovima Srbije, praktično o Vojvodini, kada pričamo, oni zapravo nisu toliko poražavajući kao što to izgleda kada mi kažemo, recimo, promet u prvih 10 meseci je opao za 51%, dakle, dolazci turisti su opali za 51,2%, a pad noćenja je bio 45,3%. Globalno, dakle, u poznatim svetskim destinacijama ovi rezultati se kreću od 95 do 97% pada, istog ovog o kom pričamo kada pričamo o našem regionu, ali ono što smo zabeležili u toku letnjih meseci, u toku kasnije se nastavilo, u toku jesenjih meseci, jeste da je veliki porast zabeležen u banjama i uopšte, kada pričamo konkretno o Vojvodini, u banjama. Dakle, banja Vrdnik, koja je i u blizini i na Fruškoj gori, je zabeležila izuzetno dobre rezultate, čak rekordnih 46%. Dakle, isto tako i Palić je zabeležio 10.000 noćenja samo za avgust mesec, što su impozantni rezultati. Evropska predstavnica kulture, kada pričamo o gradu Novom Sadu, je pomerena za 2022. godinu i naravno to će verovatno doneti neke nove aktivnosti kojima ćemo se mi svi baviti. Ali što se tiče gradova, oni su najviše pogođeni, ali isto tako šansa, recimo, za druge, za ove ruralna područja. I upravo smo mi u tome videli šansu i kolege i ja smo vredno i marljivo radili tokom ovog leta i posećivali druge kolege. Znam da ste obilazili, baš tada smo i vi ste zajedno sa nama obilazili neke objekte koji se odnose pre svega na ruralni turizam. I upravo to je doprinelo boljoj afirmaciji i lokalnih destinacija, isto tako i brojnih drugih destinacija i u takvom tempu treba i nastaviti u budućnosti. Evo kratko za gospodina Bogojevića, kada neko recimo prvi put dođe u Inđiju, ja sada znam da trebam da dođem u Monogram i hvala im večeras na gostoprimstvu. Gde još mogu pronaći smeštaj? Gde mogu da se informišu? Jer rekli smo da je Inđija turistički biser u senci industrije. Šta je to što može biti zanimljivo u Inđiji? Evo sada da sve ono što ste malo pre nagovestili, da negde malo detaljnije objasnimo. Kad smo oko smeštaja sad krenuli, to moramo da napravimo jedan mali osvrt. Za razliku od ovoga što je, ajde kažemo, globalni trend i gde imamo
ja kažem, strašne cifre i poražavajuće za turizam. U Inđiji je sasvim suprotno. Inđija, ono nismo rekli, je kao lokacija izuzetna jer se nalazi između Beograda i Novog Sada. To je 3 miliona potencijalnih turista. Ali gde da dođu? Potencijalnih turista, dok ćemo da dođemo, polako vest. Potencijalnih turista koji dolaze uglavnom na vikende ovde. Neki od njih su imali vikendice, neki su počeli da iznajmljuju vikendice. Mi imamo u ovom trenutku 13 registrovanih smeštenih objekata, od čega su 6 ugostiteljskih objekata, kao što je Monogram, i imamo 7 privatnih smeštaja. Njih možete na sajtu zvanične turističke organizacije pronaći. Koliko je to smeštenih jedinica, odnosno ležećih kapaciteta, kako da se izrazimo? Pa govorimo recimo oko nekih 250 kreveta kojih, do 300 kojih imamo. Sa druge strane, mi imamo u crnoj zoni otprilike sličnu situaciju. Ne otprilike, nego u godini koja je iza nas. Mi imamo porast za 233%. Sa 6.000 noćenja koje smo imali u 2019. mi smo došli nešto malo iznad 20.000. Od nekih desetak lociranih objekata koji su se bavili nelegalnim izdavanjem i godini pre 2020. mi smo došli na 30 lociranih objekata i 204 ležaja. Znači da je ovde turizam, može se reći, u procvatu zbog COVID-a. To je ona dve strane novčića. Dobra strana je ova. Možemo li da se sad negde osvrnemo na to šta posetiti u Inđiji? Pa da onda možemo, se negde osvrnemo na e-turist, na elektronske prijave turista, na kategorisane i nekategorisane objekte i na to što je Republička i verujem i pokrajinska inspekcija najavila kažnjavanje. Ja sam hteo negde odmah da se nadovežem sada na direktorku koja je pričala o tim podacima povezanoj za Vojvodinu. Hteo sam odmah da stavim Inđiju u prostor svega toga, da neke napravim normalno sled, ali dobro, pričat ćemo o tome šta ima Inđija. Inđija ima mnogo toga i verujem da nam treba jedna do dve posebne emisije. Ali, ajde, onako što ja mislim da je najinteresantnije i nekako da pravimo po starosnim dobima ili kako već. Krčedinska Ada je, recimo, za one od 9 do 99 godina. To je jedna oaza koja je zaista, kao što rekao, da je cela opština Inđija jedan biser. Ta Krčedinska Ada je nešto što ne možete da nađete, ja mislim, nigde u Srbiji, evo, Nataša, to ili jako teško, morate da se potrudite, čak i šire. Možete naći ekskluzivnije hotele, bolje vinarije, ali ovakvu prirodu na ovakvoj lokaciji između dva najveća grada u Srbiji, to je jako teško. Ove godine mi planiramo tu i da uredimo. Tu je bio problem sam taj put, jer je Ada se nalazi u tom delu do kojeg jedno možete doći čamcima ili brodićima. Do sad to nije bilo regulisano, nije bilo voznog reda. To ćemo da uredimo i onda dođete na jedno pusto ostrvo gde vas čeka 1000 komada raznorazne stoke, gde ako dođemo da snimamo recimo ovakav intervju, vi ne možete od magaraca i konja koji dolaze da se maze sa vama, ne možete da snimite intervju. Što je fenomenalno za, kažem, i one od 9 godina i one od 99 godina. Sledeća emisija, onda snimamo na Krčedinskoj Adi u prirodnom ambijentu. Ja bih zaista voleo da ljudi vide, jer ta Krčedinska Ada je nešto što je neotkriveno za Beograd i Novi Sad. Ja se nadam samo kad je otkrijemo, što će biti naš zadatak, da ćemo je ostaviti tako kako jeste. Netaknuta. I to je ono gde treba uvek da apelujemo, to je i to očuvanje zaista tih netaknutih područja i da se bavimo i ekologijom. Zatim, posle Krčedinske Ade, možete dodati u Slankamen, koji je opet, pa možemo i reći i on od 9 do 99, ali u ovom trenutku on ima i svoje neke mane. Prednosti koje Slankamen ima jeste da se on nalazi u jednoj ruži vetrova, to je vetar Fruškogorac koji je između Petrovaradinskog i Kojskog Rita koji duva i zbog toga je i sagrađena, prvo su naravno bila dva hotela tu, a danas specijalna bolnica, plus jedini izvor slane vode u Vojvodini koji se nalazi u starom Slankamenu. Meni Slankamen je najinteresantniji zbog te tvrđave Akuminkum koja dominira iznad
iznad Slankamena, koji je prelepi vidikovac, a koji je interesantan zbog toga jer su tu gradili prvo Kelti tvrđavu, zatim su tu Rimljani imali ostatke svog limesa i zatim srednjovekovna Srbija Branković. Međutim, Slankamen ima tu jednu manu koju mi pokušavamo da rešimo, a to je šetalište. Slankamen je banja koja nema šetalište uz obalu Dunava, inače Inđija ima 27 km i 300 metara obale Dunava. I moto naše turističke organizacije jeste u zagrljaju Dunava i Fruške gore. Smatram da nije u punoj meri iskorišćena. Nažalost, da bi se iskoristila, to je zaostavština decenija iza nas koje nisu planirali urbanističku gradnju, pa imamo niz isplava i kuće koje su izgrađene tako da je nemoguće napraviti sada normalnu stazu, ali sa druge strane pokazuju nam primjeri iz okolnih zemalja da je u trendu da se prave staze kroz krošnje na šipove, pa zašto mi ne bi mogli napraviti jedno šetalište iznad vode. I to je jedna ideja koja je prezentovana predsedniku opštine. Ja mislim da će se u narednom periodu realizovati to vrlo brzo. Krenuli ste ambiciozno, priznajem, i samo da li ćete pokušati da zaista rešite misteriju, da li se tu nalazi grob Atile Hunskog, tako je. Da. Skoro je bio vaš kolega Boško Kozarski, pa smo snimali jednu emisiju na tu temu, njegovog kulturista. Tada kapetan, odnosno jedan od ljudi koji vodi ture, kaže belosvetski dođoš i dolaze ovde u potragu za blagom. I zaista dolaze. Legenda o Atili Hunskom kaže da je on po starom tom običaju Huna stavljen u zlatni, srebrni, bakarni kovčeg i da je spušten na deo gde se Tisa ulivala uš. Međutim, to je bilo pre i ha-ha-ha i godina. Tisa i Dunav su menjali svoj tok od tada i to je gotovo nemoguće danas otkriti gde je tačno. Ali interesantno je da dosta ljudi dolaze u avanturista koji traže to. Ništa, evo, možda da napravimo jedan istraživački onako format pa da se uverimo, da pokušamo da ronimo. Šta mislite? Pa možemo da pokušamo. Na dah ili na boca? Pa sad vidjet ćemo. Gospođo Pavlović, je malo pre gospodin Bogojević započeo priču o e-turisti, o kategorisanim, nekategorisanim objektima, o prijavama. Kakva je saradnja, odnosno kakav je odnos pokrajinske vlade prema takvom vidu objekata kada je u pitanju 2020. i evo sada 2021. godina? Što se tiče pokrajinske vlade i pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam, zaista postoje brojne aktivnosti koje su sprovedene pod pokroviteljstvom pokrajinske vlade. Pre svega, kada pričamo uopšte o objektima, ovo je izuzetan potez koji je Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacije sprovelo tokom prošle godine. Izuzetna je prilika da se prijave svi ovi ljudi koji do sada možda nisu bili prijavljeni. Evo, od Milana smo čuli da ovde postoji čak nekih 210 ležaja, 204 ležaja koji su za sada nekategorisani, ali ja mislim, pošto su iznosi izuzetno mali za paušalni iznosi, koji ovo je ujedno i apel, dakle, svim onima koji pružaju usluge u privatnom smeštaju da se registruju. Isto tako vidim da sve opštine, zaista i gradovi u Vojvodini, vredno i marljivo su radili tokom leta, dakle, započeli su i svi objekti da se prijavljuju što se toga tiče i svaka opština ima svoju nadležnu osobu koja se bavi ovim popisom. A isto tako i mi kada smo u toku ove letnje kampanje koju smo sprovodili, smo pričali sa svima na terenu i videli da se zaista ozbiljno pristupilo, bar što se tiče turističkih organizacija na nivou pokrajine. Tako da ja mislim da ovo zaista sve ide u dobrom smeru. Nama je pre svega cilj da sada i u ovim trenucima, osim što smo ispitivali kako koji objekti se pridržavaju mera bezbednosti i svega ostalog tokom letnjih i jesenih meseci, mi smo videli da će potpuno drugačija slika statistike i zvanične statistike biti kada mi svi zajedno imamo na dlanu jedan objedinjeni sistem koji će se time baviti. Isto tako, Milan je dosta skroman bio što se tiče aktivnosti koje su oni do sada uradili. Ja moram da kažem, pre svega, turistička organizacija
Inđije je zaista, zaista intenzivno uključena u sve promotivne kampanje koje turistička organizacija Vojvodine sprovodi. Mi funkcionišemo ne na nekom hijerarhijskom principu, nego smo zajedno u kontaktu i pokušavamo da pronađemo i iznađemo zajednička rešenja za to. I ovo je ujedno i neki naš apel, mene i mojih kolega iz lokalnih turističkih, da praktično ukažemo na prednosti prijavljivanja ovako nečega, jer ćemo svi imati benefite od e-turiste i od ovog sistema. Dakle, turista će pre svega mora da kaže koji je benefit naš, da mi zaista znamo pravo stanje stvari i pravu sliku. Evo, čuli smo, Inđija je imala 233% povećanje turista, a mi pričamo o nečemu potpuno drugačijem. Dakle, krajeva i subvencije koje mogu da... I nemamo tu zvaničnu statistiku koja je nama preko potrebna, a samim tim i njima će se pružiti prilika da iskoriste subvencije. Svi oni koji su registrovani će imati mnogo više prednosti nego od onoga što mogu da zarade možda u nekim sivim tokovima. Tako da je ovo izuzetno značajan, ne samo portal, nama svima pokazuje koliko svi koji se bavimo turizmom radimo, jer pre svega turizam čine ljudi. I bitno je da mi se svi zajedno umrežimo, da budemo na istom nivou i samo na taj način ćemo uspeti da prevaziđemo i ove situacije u kojoj su se svi našli, a isto tako će, evo i ministarstvo je davalo subvencije za one koji su registrovani pre svega i kroz e-turista, a nama svima olakšava posao jer možemo da ispromovišemo iste te koji prodaju usluge smešta, jer mi kad ne znamo da neko izdaje vikendicu, možemo da pričamo o brojnim drugim stvarima. Letos je krenula negativna kampanja baš u vili na domak Novog Sada, ne znam da li je. Ispratili smo. To bila vila na Fruškoj Gori o kojoj su se pričale da su velike cene smeštaja. 350 evra je bila noć. Tako je. I mi smo zaista u toku leta i u toku ove naše letnje kampanje pokušali da pokažemo ljudima da Vojvodina zapravo ima mnogo toga da ponudi i da su to pristojne cene. Upravo iz tog razloga smo i pokrenuli kampanju i zajedno sa kolegama s terena pokazali ljudima i putem društvenih mreža i putem lične posete, kada je to bilo moguće, da ovakav sistem treba da funkcioniše, jer mislim da i svi mi kada odemo u bilo gde drugde da radimo, ćemo se ponašati u skladu s tim. Ako mi ne volimo svoju zemlju, a sada smo se uverili da naša zemlja ima mnogo toga i da ponudi i da smo svi uspeli da se i odmorimo u toku ovog leta i da pronađemo neku destinaciju za sebe, mislim da je ovo prilika da se sada svi zajedno ujedinimo i da se registrujemo. Nama će olakšati posao jer ćemo morati da promovišemo i moći da promovišemo na pravi način te koji pružaju smeštaj. Mislim, evo i pričali smo sa Milanom, to izađe 1000 dinara, izađe paušalni porez na nivou opštine Inđije po ležaju za godinu dana. Za Novi Sad je to neki iznos od 4500 dinara. Kada pričamo o registrovanju, o turističkim kategorije turističko mesto. Dakle, apelujemo na sve one koji izdaju smeštaj da što pre se prijave za kategorizaciju objekta i da uđu u sisteme turista. Tako je, pomoći će pre svega nama, a pre svega će pomoći sami sebi. Sami sebi. Malo pre smo se negde dotakli Svetske turističke organizacije. Njihov slogan na globalnom nivou za ovu godinu je Restart. Pa šta će se to obnoviti u Inđiji? O Inđiji ne samo što ćemo obnoviti... Da ne kažemo restartovati. Da, nešto ćemo obnoviti, a dosta toga ćemo novog izgraditi. Naš ključni, najveći infrastrukturni projekat koji sam ispomenuo jeste to Keltsko naselje, koje je novo i koje planiramo da otvorimo u julu. To je muzej na otvorenom, u isto vreme turistička atrakcija opet za najmlađe. U sklopu toga imat ćemo 10 objekata gde ćemo prikazati kako su Kelti živeli na ovom prostoru, jer ovde ima osnova zaista zašto pravimo. U Krčedinu, mesto koje je u opštini Inđija, su bila najveća arheološka nalazišta vezana za Kelte. Čak jedan tip novca koji su pronašli u nekim škrinjama, nekih 900 novčića, je dobio po Krčedinu ime krčedinski tip novca koji je prepoznat na globalno svetskom nivou. To je bio razlog
ideja da se pravi ovo keltsko naselje. Mi ćemo pokušati da dočaramo njihov život. Uključili smo kompletnu lokalnu zajednicu gotovo u to. Lokalne škole nam šiju odeće za učesnike u tim radionicama, tako da će svi biti odeveni kao Kelti. Imamo lokalne zanatlije koji rade grnčariju, koji nam kuju oružje iz tog perioda. Imamo filigran koji radi nakit i novčiće iz tog perioda. Imat ćemo mađioničare, deo za male ratnike. Kod te grnčarije, recimo, gde pravimo kuću, imamo peć u kojoj će se peći grnčarija i imat ćemo stolove, kao što su jeli i oni negde imali, sa tim tanjirima koji se okreću. Umesto druida, koji su u to vreme bili nakon poglavice glavni u svetu Kelta, koji su predviđali da li se ide u borbu, kako je vreme, imat ćemo mađioničare koji će zabavljati decu. Imamo amfiteatar gde će se održavati pozorišne predstave, mini koncerti. Sve smo to uvezali sa jednim malim veštačkim jezerom na kome će biti jedna platformica i kafić gde roditelji mogu da sednu, da malo predahnu dok se mališani igraju, što negde svima nama koji imaju decu znamo koliko to znači. I iz tog jezera pravimo protok vode tako da ćemo u tom delu gde je mali amfiteatar imati mali vodopad. Totalno jedna onako nestvarna priča će biti. Zatim imamo, pored spomenutog slankamena i tvrđave Akuminkum, gde ćemo da radimo ta istraživanja, pravimo 3D model tvrđave, imamo Kačevinsku adu koju treba da sredimo, pristane sa jedne i sa druge strane, i mobilijar da obnovimo na Kačevinskoj adi. Radimo nešto jako bitno, a to je signalizacija. Pešačka signalizacija, gde ćemo obeležiti sve značajne što kulturno-istorijski spomenike, što objekte, opštinu, kulturni centar, naš infocentar. Zatim ćemo postaviti u toku sezone još jedan, ajde da kažem, mobilni infocentar na šetalištu, gde ćemo prodavati suvenire, gde ćemo imati neku istorijsku organizaciju koja će davati informacije turistima. Generalna ideja da ovih o kojim pričamo, 20.000 turista, to su ljudi koji dolaze iz Beograda i Novog Sada i oni odlaze u prirodu. Oni odlaze iz grada, sklanjaju se iz grada i njih Inđija ne vidi, jer se oni nalaze u toj prirodi. A Inđija ima i tekako šta da ponudi i bilo bi lepo da ti ljudi dođu i da nakon toga, barem nekome kažu, Inđija je ipak turistički grad, pa da malo drugačije percipiraju nama u Srbiji. Ja moram da kažem, moj utisak su Čortanovci i Shakespeare Fest u Čortanovcima. U Vili Stanković. Tako je. Koliko negde se razmišlja u tom pravcu, možda još neki festival, ne mora pozorišni, ali malo pre ste pomenuli eventualno amfiteatare u keltskom naselju. Razmišljamo naravno i gledali smo, mi imamo nekih 30 festivala od februara pa do kraja godine gde različito učestvuje turistička organizacija. Najvažnija naša dva festivala jeste Beška Fest, to su dani bavarsko-vojvođanske kulture gde nam dolaze gosti iz Bavarske i zatim imamo etno festival, to je isto jedan dan grada. Inđija ima tri dana svoje, to je dan oslobođenja u Prvom, u Drugom svjetskom ratu i duhove. I obeležava se sve. To je bio neki način da se pomire ljudi na ovim prostorima. Jer Inđija je jako interesantna sredina. Sredina po pitanju demografije, ako gledamo samo gde su do 45. Inđiju 80% činili Nemci. A zatim od perioda od 91. do 95. kada smo imali ratove, takozvani Treći Balkanski rat, ratove na prostorima bivše Jugoslavije, ovde je doselilo se 16.000 ljudi. Inđija je opština koja je najviše prihvatila izbeglica tokom 90. godine. Danas taj broj od 16.000 verovatno čini polovinu opštine Inđija koja ima 53.000 stanovnika. Tako da se sve trebalo pomiriti i trebalo se, svi ti duhovi su se trebali pomiriti i svima na kraju krajeva izaći u susret i što se tiče turističke ponude i što se tiče kulturnog sadržaja. Ono pitanje koje ste rekli, da li planiramo nešto? Planiramo, evo ekskluzivno ćemo vam reći za Balkan trip. Planiramo, ne možemo reći da su to festivali, ali će biti dva interesantna događaja. Planiramo upravo u Vili Stanković da održimo jedan Fashion Week, što nije onako tipično za manje gradove. Šta će biti tematika tog Fashion Weeka? Ja se iskreno toliko u modu ne razumem. Meni je nekako taj Fashion Week nešto što je Beograd ukrao od svih ostalih i uzeo kao da je to događaj jedan samo za glavni grad. Nije.
zašto bi bio. Prošetajte Inđijom, vidjet ćete da se ne razlikuje ni od Beograda, ni od Sada. Ima i u Novom Sadu, da. Eto i Novi Sad je ukrao Fashion Week, je deo toga hoće Inđija. A jedan jako lep događaj koji... Možda neki keltski dizajn. Upravo sam to želala da ga pitam, da vidim da li možda negde postoji neki etnomotiv keltski. Eto, otkrili ste još jednu tajnu, naravno da će biti u duhu... Ove godine sve će biti u duhu Kelta i kompletna promocija Inđije će biti usmerena ka tom pravcu, jer to je zaista najveći naš bar događaj i naša najveća atrakcija koja će se otvoriti. To je nešto čime direktno upravlja turistička organizacija. Mi imamo etno kuću u Maradiku koja je prelepa i koje mogu etnografski muzeji da zavide po postavci eksponatima koje imaju. Čortanac imaju plažu gdje je sniman film Varljivo leto 68. Tako je. I moja ideja je da ove godine, pošto je prošle godine redigitalizovan film, moja ideja je da napravimo jednu projekciju na otvorenom uz učešće glumaca. Kontaktirao sam Ivanu Mihić koja se svidela ta ideja, gde ja se nadam da će ona, Slavko Štimec i Mira Banjac doći i prisustovati toj projekciji. Tako da će nakon toga, ja mislim, sama ta plaža ponovo dobiti, kako ste rekli, restart i da će ljudi doći zbog toga na tu plažu koja se zove plaža Varljivo leto 68. godine. Tako da u svakom pitanju koje sljedeće budemo postavljati, ja moram da spomenem neko mesto u opštini, jer ako kažem Slankamen, onda kažu Čortanac, zašto nismo mi, kažu Maradik, zašto nismo mi. Svako ima nešto da se vidimo, imamo 11 mesta u opštini i svako je lepo na svoj način. To samo govori da je Inđija turistički biser koji nije toliko u senci industrije, nego je u žiži turizma i da nudi za svakoga po nešto. Slažem se svakako, ali evo ja moram da pitam direktorku sad koliko ćete podržati sve ovo? Nije apsolutno kao što sam rekla. Podržavamo sve aktivnosti lokalnih turističkih organizacija. Dakle, zajedno sa kolegama iz turističkih kreiramo i naše događaje na kojima nastupamo i u zemlji i u regionu. Prošle godine smo takođe nastupali na Danima Vojvodine u Republici Srpskoj. Uspeli smo i to. I svakako da ćemo podržati ovo nešto što je Milan zaboravio da kaže, a što ćemo preneti znanje, što će turistička organizacija Vojvodine svakako iskoristiti znanje od turističke organizacije Inđije i da nam pomognu oko formiranja. Oni sada uskoro otvaraju web shop. Dakle, da nam pomognu oko formiranja ovakvog jednog suvenirica, odnosno proizvoda svih zanatlija. I ja se nadam da ćemo uz podršku Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam i ovog znaka najbolje iz Vojvodine koji se ponovo oživljava, uspeti da podržimo ne samo lokalne turističke organizacije, jer je stav turističke organizacije Vojvodine da zajedno sa svima njima kreiramo nešto, a iskoristit ćemo svakako njihovo znanje jer imaju bogato iskustvo u tome i svaki put kad Inđija ide sa nama na neki događaj, to su uvek i reprezentativni pokloni, autentični suveniri, dakle dobra i pozitivna energija, lepi objekti kao evo što ste mogli i ovde videti u ovom ambijentu. I svakako, što se turističke organizacije Vojvodine tiče, mi smo apsolutno tu da podržimo i da zajedno nastavimo istim i još boljim temama. Hvala, direktor. Ja moram samo da pitam web shop, da li će samo sadržati proizvode ili će recimo moći da se lokalni smeštaj rezerviše preko vašeg web shopa? Šta će biti sadržano u da kažem, internet prodavnici? Pre toga da ne zaboravim jarak i da ne znam, ja isto moram da kažem, ne smijem da zaboravim, jer prelazimo na digitalni marketing, a ostao bi dužan i uskratio bi ljude, a to je dvorac grofa Pejačevića koji treba da se obiđe u Jarkovcima, obavezno u Jarkovačko jezero. Mi planiramo do... To su moje koleginice, leto su obilazile sa koleginicama iz Inđije. 31. prvo mi planiramo da na kraju mjeseca da pustimo web shop da ga startujemo. Znamo već domen je inshop.rs i bit će isključivo prodaje suvenira. Opet, kao i u ovoj priči kod keltskog naselja, tu je animirana lokalna zajednica i suveniri su uglavnom sa teritorije opštine Inđija. Moći će da se kupe suveniri vezani za opštinu Inđija.
i moći će da se kupe suveniri vezani naravno za keltsko selo. Kao što smo rekli, sve je vezano za keltsko selo. Ali ideje kako dolaze, ispostavilo se da je to prvi web shop u Vojvodini. A ideja je došla tako što mi je prijatelj rekao, nigde ne mogu da kupim dres fudbalskog kluba Inđija. I došla ideja tako da ljudi generalno koji hoće nešto da kupe, kupuju uglavnom internet. Vi kad ukucate dres fudbalskog kluba Inđije, nema ga. I od tog ideja da pokrenemo web shop koji možemo da prodajemo i dresove fudbalske i majice i sve ostale naše suvenire, koji su zaista, ne uglavnom, nego svi ručno rađeni, ako su magneti ručno oslikani, ako je nakit ručno pravljen i tako dalje. To je i poenta u ovim trenucima da krajnjem kupcu stigne na adresu, da svi oni koji su zainteresovani mogu da to dobiju, a posebno je sad važno to. Biće vrlo jednostavno, kao što je jednostavno i prijava za e-turistu, u tri klika će moći da kupe, tako i e-turista funkcioniše, ljudi ne znaju, vi se javite opštim, dobijete pristupnu šifru, odete na portal, na portalu popunite jedan upitnik i dolazi vam komisija iz opštine koja radi kategorizaciju vašeg objekta. Ja predlažem, ukoliko neko poželi nešto da kupi na web shopu, da prvo mora da se prijavi ukoliko nije kategorisan objekat iz Inđije. Pa, ja ne bih hteo da priča ovde u Dubrovom pravcu. Mi smo poslali obaveštenja svim ovima koji su locirani. Poslali smo im obaveštenja i u februaru, nakon obaveštenja, ćemo poslati svakako inspekciju pokrajinsku za turizam. I ako apelujete i na taj apel se niko ne odazove, a to, pričali smo malo pre o vili koja je 350 evra. Na teritoriji opštine Inđije imam od 850 evra dan. Od ovih nabrojenih, 15 objekata su izuzetno ekskluzivni. Toliko ekskluzivni da se u njima snimaju spotovi, da se reklamiraju na svim društvenim mrežama. A nisu kategorisani? Nisu kategorisani, da se na sate iznajmljuju za fotografisanje. Onda možete pretpostaviti kakav je to ambijent. I upravo njima ćemo prvo poslati inspekciju, jer se nisu odazvali na naš apel da se kategorisaju. Znači, vi ste krenuli oštro. Ne oštro, krenuo sam po zakonu. I solidarno. I solidarno. I sa svima onima koji pružaju usluge smeštaja. Jer to je država, to je sistem. Ja kada nešto planiram, pitam Natašu i kažem, Nataša, pošto je direktorka turističke organizacije Vojvodine, šta misliš o ovom projektu? Nataša kaže, misli da je u redu i tako da. Pa ima instance iznad Nataše, instance iznad Nataše. Tako i ovde. Postoji mesna zajednica, postoji opština, postoji pokrajina, postoji republika. Ja kada apliciram i tražim neka sredstva od Ministarstva za turizam, za neke projekte, oni uzmu i kažu, Inđija ima 2000 noćenja, ono nije turistički potencijal, nešto se tu boduje. I kažu, ne, nećemo dati opštini Inđija novac za neke turističke projekte, nego ćemo dati Vrnjačkoj banji koja ima 100.000 noćenja. Ili ćemo dati nekom koji ima 20.000, a u stvari ja imam 25.000. Sve je to jedan krug. Krug u kome nešto kad se ne ispoštuje, na kraju opet trpe ti korisnici, jer ne znaju da Keltsko selo, ako Minkum, Krčenska Ada, ako se dobiju neka sredstva i to sredi, da će još više imati turista na ovom delu. Uz vas smo. Hvala. Evo, gospođo Pavlović, malo pre pomenuli ste instance, negde nećemo tim na taj način, ali moram da vas pitam za saradnju sa TOS-om i sa nastupom na regionalnim pa i dalekim tržištima. Da li su u planu takvi načini promocije ili je ove godine isto kao i prošle domaći turista u fokusu interesovanja? Što se tiče saradnje sa TOS-om, ja moram da kažem da je Turistička organizacija Srbije nas praktično vodila sve zajedno i zajedno smo učestvovali i na najbitnijim sajmovima u Evropi. Isto tako na dalekim tržištima. Sada trenutno, pošto znate vi svi da usvajamo program rada koji nam Turistička organizacija Srbije usvaja, dakle, mi smo u skladu sa svojim programom rada
predvideli da ćemo nastupati u regionu. Što prosto, jednostavno, na taj način će se neke destinacije iznedriti kao značajnije, neke kao manje poznate. I to smo se mi i uverili u toku ovog leta. Apsolutno, što se tiče nastupa na sajmovima, za sada se to još uvek ne zna. Znamo da su veliki evropski sajmovi na kojima smo nastupali zajedno sa Turističkom organizacijom Srbije. Mnogi su odloženi, recimo pričam konkretno o Berlinu, iza nas je London. Za London, što se Londona tiče, još uvek ne znamo. World Travel Market i takvi sajmovi, gde je apsolutno odličan domaćin bila Turistička organizacija Srbije, koja je sve nas podjednako predstavljala. Ono što je važno, moram da kažem i da pohvalim Turističku organizaciju Srbije za digitalni marketing, na kome su radili intenzivno, da su sve objave podjednako zastupali, da su predstavljali podjednako sve destinacije u Srbiji putem digitala. Dakle, i to je isto kampanja. Naravno, kao što sam već rekla, mi smo se svi uverili da je domaći turista podjednako važan kao i strani turista. Unazad smo godinama radili na tome. Upravo to je i doprinelo ovim rezultatima. Naravno, nastavit ćemo svi zajedno da radimo, da se konsultujemo i da izađemo iz ove priče jači i da shvatimo koliko je zaista naša zemlja lepa. Ja, evo negde sad, mi letos kad smo pričali, prosto nismo znali koliko je dosta priče o lepoti Vojvodine i o lepoti Srbije, ali sve što je lepo ima kraj, pa negde da privodimo kraju. Šta su planovi, sem što ste rekli, da li postoji još nešto što je u planu kada je Inđija u pitanju? Jeste, apsolutno, imamo i mnogo toga u planu. Šalim se, jeste. Još jedna stvar koju bi teo da istaknem, to jeste da pored, jer tiče se isto digitalnog marketinga u jednoj meri, u drugoj je to i neke servisne informacije može se tako voditi. To je da radimo i na uporedo sa ovim website-om za prodaju, webshopom, da radimo na Android aplikaciji Inđija Travel, koja će omogućiti turistima, posetiocima Inđije da se lakše kreću kroz opštinu, da saznaju više o kulturnoj baštini i spomenicima na teritoriji opštine Inđije, gde ćemo kroz QR kodove moći da se i lakše lociramo i pogledamo ili stare fotografije ili stare snimke tih objekata, gde će biti mapa svih vinarija. Radimo na tom vinskom putu da bukvalno sa autoputa do samog objekta dovedemo turiste, jer je ta vinska ruta zaista isto značajna. Za nas mi imamo 9 registrovanih velikih ozbiljnih vinarija, imamo još 20 proizvođača vina koji teže da postanu veće vinarije, ja se nadam da hoće, jer bi nastavili na tu mapu Inđiju, na vinsku mapu. Mislim da ta Android aplikacija je isto jedan trend koji je već prisutan u Evropi i koji treba da prati korak. Mi imamo i te Eurovelo 6 biciklističke ture koje prolaze kroz našu opštinu. Gledamo i tu kako da se na njihove Android aplikacije Inđija postavi kao spot, kao tačka. Radimo još neke, to posebno u ovom delu Slankamena, napravit ćemo jednu fototuru, pošto danas turisti zaista više nego ikada žele da imaju dobre fotografije. Pravit ćemo neke selfie spotove na jedno 5-6 mesta, gde ćete kroz tu Android aplikaciju moći da se čekirate da li ste obišli sve što je vredno fotografisati, da nešto ne propustite. Tako da ima još ideja. Radimo novu brošuru hrane i piće koja će biti do kraja februara gotova na srpskom i na engleskom. Razmišljamo da li da je radimo na japanskom nakon ove velike investicije Toyota Ersa, da očekujemo zaista i tu veliki broj da će doći i inženjera i direktora iz Japana, pa da i njima omogućimo da se lakše kreću kroz našu opštinu. Pomenuli ste biciklističke ture, ja moram da pitam za Next Tour organizaciju čije je jedino Vojvodina mimo Evropske unije kao regija član. Next Tour mreža u kojoj smo učlanjeni, u kojoj je Vojvodina učlanjena uz podršku pokrajinske vlade 2017. godine, mreža održivih konkurentnih regiona gde pokušavamo zajedno da konkurišemo i na COSME projekte koje su namenjeni pre svega preduzetnicima o kojima smo pričali skoro tokom cele emisije.
zaista je važno raditi na ovakvim relacijama, interakcijama i mreži i to je upravo i novi sistem marketinga koji se svuda u svetu sada poštuje. Dakle, turizam čine ljudi i važno je što više razmeniti informacije i uopšte što više biti uključen. Mi smo kroz ovu mrežu kao jedini region koji je van Evropske unije omogućili da i sebi i svim onim destinacijama koje se nalaze u Vojvodini isto tako smo predstavljamo i svoju zemlju na taj način. Dakle, smo pokušali da uspostavimo taj sistem koji je u Evropskoj uniji. Dakle, upravo smo i o tome pričali da treba i očuvati tu sredinu u kojoj se nalazimo. I upravo to čini srž ovog svega. Dakle, ovo nam omogućuje da konkurišemo i na COSME projektima koji su pre svega namenjeni preduzetnicima. Ja se nadam da ćemo i konkurisati u narednom periodu jer je sve više otvorenih, posebno onih koji su pogođeni pandemijom koronavirusa. Mislim da će u tom pravcu ići. Dakle, raspisan je još i konkurs Star Cities na kojem ćemo moći da konkurišemo upravo one opštine i gradovi koji su na Dunavu će ovde doći do izražaja. To bi mogao biti jedan od zajedničkih projekata. I isto tako moram da kažem da krajem, zaboravili smo još da se osvrnemo kada smo pričali o digitalnom marketingu. Krajem prošle godine smo sa pokrajinskim sekretarom za privredu i turizam, gospodinom Nenadom Ivaniševićem, imali preko sredstva web collab na sajtu turističke organizacije Vojvodine, vojvodina.travel, smo imali sastanke sa svim lokalnim turističkim organizacijama gde smo upravo pričali o problemima. Ovo je prvi put da su sve opštine okupljene na jednom mestu, da je i turistička organizacija Vojvodine i sve druge turističke organizacije, kao i one opštine koje nemaju turističke organizacije, su pričali sa pokrajinskom vladom, odnosno sa pokrajinskim sekretarom za privredu i turizam, gospodinom Nenadom Ivaniševićem, i mi smo tu izložili svoje probleme. Dakle, ja očekujem da ćemo i kroz ove projekte pokrajinske vlade, odnosno sekretarijata za privredu i turizam, koji je najavio i digitalizaciju i sredstva za digitalizaciju turističkih organizacija, a isto tako i za privrednike, uspeti da prevaziđemo ovu krizu, jer kao što sam rekla na početku, u principu kod nas i nisu tako poražavajući rezultati. Još kada vidimo rezultate, kada e-turista zaista dođe do punog izražaja i kada se svi prijave i kad vidimo zaista koje je pravo stanje ove statistike, ja mislim da ćemo svi biti zadovoljni, da ćemo svi moći da radimo intenzivno, evo kao što je Inđija počela zaista aktivno. Oni su sa nama već učestvovali na svim našim aktivnostima i nadamo se da ćemo na taj način doprineti kompletnom podizanju turističke ponude. Gospodine Bogojeviću, ja volim u svakoj emisiji da svoje goste pitam. Vi ste prvi put, Nataša je drugi put gost u mojoj emisiji. Koje destinacije vi posećujete u Srbiji, a da nije Inđija? Ja moram da kažem, negde, ne znam da li će biti marketing, ali reći ću o jednom hotelu na Rtnju. Pa isti taj, u stvari pričanjem o čoveku. Ja fasciniran sam gospodinom Radetom Samčićem, čovekom koji je imao internacionalno iskustvo i koji je pokazao i dokazao kako može da izgleda hotelijerstvo, odnosno kako može da izgleda savršen odmor u Srbiji. To je kroz taj hotel koji je na Rtnju napravio, koji je meni bio fenomenalno. Slobodno recite, Ramonda. Ramonda, radi se o Ramondi. Ove godine, zbog pandemije, negde je bilo očekivano da neću otići, odnosno da neću sa porodicom otići na more i onda smo tako planirali naš odmor. A to je bio Palić, koji je prelep. I za Palić sve pohvale što nije urušen urbanistički, on i dalje čuva i nadam se da će takav ostati kakav jeste. Idealan je za vikend. Zatim smo bili na produženom vikendu u Ramondi i bila ideja da odemo na Kopaonik na leto. Međutim, posrećeno nam se sa Crnom Gorom i bili smo u Crnoj Gori na moru ove godine. Ja sam oduševljen bio Ramondom i tim odnosem koji imaju. A to je da na, ne znam, 20 soba oni imaju preko 80 zaposlenih koji se brinu o turizmu. I ako pričamo o turizmu, da je turizam čovjek, kao što je direktorka nekoliko puta
istakli, mislim da je onda to upravo bitno, što je bitno za te hotele, su to ljudi. Gospođo Pavlović, i vaše preporuke za kraj, gde boraviti u narednim mesecima, odnosno u danima proleća koji su pred nama? U Inđiji, direktor. Osim u Inđiji, biseru u kom se danas nalazimo i koji zaista ima mnogo toga. Ono što moram da kažem, mi smo do sada mislili, do prošle godine mislili smo da je prosječna dužina boravka 2 do 3 dana. I uopšte mislili smo da na nivou Srbije, svi mi koji se bavimo turizmom, da na nivou Srbije se turisti zadržavaju 2 do 3 dana. Međutim, apsolutno smo se uverili da to nije tako. I tokom leta, osim što smo bili u Inđiji, boravili na Krščedinskoj adi. Ja moram da vam kažem, mene je profesor Čerović u jednoj emisiji ispravio i prosečan boravak dana je sada u Srbiji 3,7, a u gradskim centrima 1,9 dana. To je, tako je. Evo, mi smo mislili, na nivou Vojvodine to je od 2 do 3 dana boravka, međutim uopšte nije tako i u svim mestima koje smo posetili, našli smo čak i ona skrivena mesta za biser, smo znali Inđije, za Krčedinsku adu, već smo bili, obilazili smo salaše brojne koji se to nismo se isto dotakli te teme. Što se tiče seoskog turizma, bili smo u domaćinstvima ovde, ali svakako ono što smo se uverili, što je bilo apsolutni hit na našim društvenim mrežama, to je Banja Pačir, koja je bila apsolutni hit i mi volimo da kažemo ta fotogenična banja je toliko doprinela brojnih promociji svega onoga. Ja mislim da nije postojala uopšte domaći turista koji se nije ovog leta slikao. Evo ja nisam. I u Bukovcu, polje lavande. Tako je, Bukovac, polje lavande. Tako, i ja mislim da su svi oni obišli, pošto Vojvodina može zaista da se obiđe dosta lako, ali da su se svi zadržali duže od 3 dana i mislim da je to apsolutno tako. Takođe, moram da naglasim da smo mi i prošlog leta imali uspeli smo da organizujemo promoturu namenjenu medijima u okviru Identis projekta. Pričali smo i o TISI, turističke organizacije Vojvodine, završila 2 evropska projekta preko granične saradnje. Jedan krajem 2019. je vezan Viktur projekat koji je vezan za celo područje Srema. Dakle, tu je bila uključena i opština Iđija, odnosno turistička organizacija i sve opštine iz Srema. I evo, prošle godine smo završili usred leta projekat Identis koji se odnosi na 11 opština u području gde smo unapredili prirodne i kulturne znamenitosti koje se tiču turizma u 11 opština u području. I to je projekat na kome je turistička organizacija Vojvodine bila lead ili vodeći partner. I tu smo videli i muzej čokolade u Senti, i Lejlinu baštu u Trešnjevcu i brojne druge stvari koje su nas apsolutno fascinirale. I ono što ja mogu da kažem, vodivši se iskustvom sa terena, empirijsko iskustvo je takođe važno, osim ljudi, takođe tu su i brojne emocije koje čine i uopšte utisci koje nosite iz neke destinacije, kao što se osjećamo ovde prijatno. U Vojvodini uvek, mi volimo da kažemo da Vojvodina nudi za svakoga po nešto, da je odmor za dušu i telo. To su naše banje i pokazale koje su vrlo blizu ovde. I svakako ja očekujem da će se ovaj intenzitet nastaviti i tokom prolećnih meseci. Aktivni odmor je nešto što je popularno. Pa eto, već se početkom proleća vidimo Krčedinskoj adi. Aktivno ćemo pratiti sve ovo što je gospodin Bogojević najavio, takođe vaše planove o kojima ste govorili tokom emisije. Hvala vam što ste bili gosti emisije Turizam Novi početak. A vi, dragi gledaoci, prvom prilikom put pod noge i dođite u ovaj turistički biser, dođite u Inđiju. Do novog gledanja.